Dobrodošli ljudi u novu epizodu, a danas igram sa svojim drugom. Isipaj tu drva. Rođok. Ja. Koliko ima drva? E, isipaj tu drva. Smaj malo zvuka. Hoću. A, epizoda je sa mojim drugom. Idemo s početka serijala. Koliko smanju? Nije bitno, nije bitno. Pa ne, ajde, idemo sad, ja ćemo. E, ovdje ćemo se ovako zakopati. Ima meni kanjun. Meni kanjun. Da se zadim. A pa nešto drva za svaki slučaj. Da možemo se zadim. Tiba, hajmo smanj zvučnike nešto. Izvini. Ja sam smanj. Sad ću i ja smanj. Ej, kak ćemo sad? Ano, onda imam. I snimat ću vam novu igricu, ako će biti malo glupa, ali to je isto i to igra YouTuber, pa ako da snimim tu epizodu, da vidite kako je tu igrica zove. Ne znam kako se zove, ali ću biti, jel tako druže? Jeste. Možda se može naći, imaju friend, pa eto, probat ćemo ja i moj drug se naći, tako? I snimit ćemo to. Ja. Prvo ćemo probat. Napravi crafting te, evo ja hoću napraviti crafting. Ane. Još nam pokrampovat. Nemo, hajde ću. Ti crafting. Evo ja ću, napravi ja krampove. Eto ću. Ej, jebija. Čekao. A ti jebu. Ko? Dobro sviđa. Ja, čao. Joj, sad snimo, sad nju vidi ga. Vidi. Merla. Merle. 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 Meča. Meča. Futuro. Bila djeca i kao da se napravila, neću se s njima vezi napravila, jel tako? Nekad ćemo raditi challenge neki. Ja nekada, nećemo odmah. Znači meni 9. godina pa ćemo tada raditi challenge, ali tako? More. Ja, u stvari, koja će nam ono godina? To je opće 9. Nije. Šta je tebi 11? Znaš koja će tebi... Ja, koja će tebi ono godina? Meni će bila 0. Ne znam, možda 9. Ne, još 9. Tako. Nije, 9. ja. A ovaj sad ja zbunim uvijek. Evo, još nam naprav krampove. Sara, da idiš, došla po nas. To je jedna cuca, moja drugarica, pa koji zna, zna. 1, 2, eto ga ljudi. Napravio sam ja, nam ja krampove. Ej, došla Sara po nas, cijela igrat Minecraft, ali neće. Evo. Šta? Ona, napravio sam kramp. Koji? Meni tebi. E, ne, uzmi jedan. Imaj dva i napravi sebi mač, pošto ja imam već. A, mač. Dobro. Dobro. Uvijek napravi po dva krampa. Ima. E, ja imam dva. A doj, što mi ovo dolazi? Prečna ili nije? A, nemam više kamera. E. Čekaj, ba. U peći da... Čekaj. Djava ga je prečna. Kako peći? Gore reći majmu na gredinu. Pa gdje si ti? Evo vam. Vidi ga ugalj kopa. Vidi dopala, imam i ovo. Ljudi, izbacit ćemo još jednu epizodu. Brzo, odmah kad završimo ovaj klip. Na, hoćemo, kak se zove, da... Ona, probacimo na map svoj nije crf, neku mapu, pa da ono zezam. Ma, imaš ti map svoj nije crf? Imam. Hajde pa ćemo na tvoju mapu ući i... E, igrat ćemo neko. Zazat ćemo se, neko ćemo mapu voći, parkour ili nešto. Nije, pa, ne znam što dobro radi, ali tako. No. A ne znam što nemoj raditi. Nisam ti ljudi znaš. A znam da je parkour, ali ja bolje od njega radim, ali tako? Ja. Ja skočim odmah odletim, jer rane moje u nebesa. To još u... Učim rane kasnije, onaj, lucky block snimit ću. Moraj.
Kad ovu završim. A ja, tamo imam Lucky Block. Nije, ne izgledaju pravi Lucky Block, ali nisu sad spužve. Bile su ono prije spužve, ali su sam vrećom. Moramo nastaviti, tako. A znaš onu vrećom mapa tu? A znam tu. Hajde. Pa more, hajde. Hajmo sad. Moram napraviti sam kamer u sjeku, hajde ti na. Ovu ćemo 15 minuta epizod snimati. Ma ja ovu 4 minute. Sad je oko... Mene 5 minuta snimam. Mene 4. Da, ali ti, kad i meni bude, tebi će biti 16, kad meni bude ono, tako. Jesam napravio? Ja mislim da se napravio, jesam. Da ćemo pratiti. Hajde. Mare druže. Djeca vam nešto govori, pa šta ako snimate, imate jedan subscribe, a nije dobro šta ako imam. Još sam ja, tek sam postao youtuber, jel tako? Tako. I moj rođak, evo ja vam rekao da vam obizem predugo mene i eto. Ja imam 37, mogu, sad ću prvo imati. Sad ćemo prvo valjda imati step. Možemo se neđe zakopati. Ja se ovdje sad zakopati. A možete, zakopat ćemo se ovdje. Sam ćemo ovo gore produžiti malo. Ne, tu nije, ja znam djecu. Čekaj da malo uglje uzmem. Čekaj! Hoću neću naći mjesto prvo tu. Znam, ali čekaj me. Stana testa, da se mi ne patimo. Evo vam. Ajmo mi u zemlju ba. Halo, sad je. Ajmo ba u zemlju. Jo, prejem kuću. Ošti, šta to toliko kopu? Imat ćemo kamena. Dosta. Puno. Nemoj više, dosta. Došćemo ovom baku. Eto, tu. Nemoj, što će ovo, hajde taj ćemo još bloki, čao. Ja ću ovo krogar ovdje. Sreće pa imamo baku i... Aj, pada noć, sreće pa smo napravili kuću. Naš ljuga, nismo metalo, nema veze. Je šta je bloki, eto, šta tu radiš i svi. Koliko imaš kamena? Pa... 26. 26, je, ja više. A dobro. Nije bitno, samo da imamo tako. Deda! Jepi! Mogu jedno... Moram vrata. Imamo od djede teksturu. Jabaj! Ali dobro, i nama jede rođak, sve znamo se. Mi nekaj furamo, nama jede rođak, sve se. Je tako? Ma, furam? To se zove lopovi. Al, skoro nam, blizu nam je. Mi smo, znaš ti da sam ja u rodu na imora? Kako? Fino. Kako? Fino. Kako? Fino. Kako? To je moja tana. Sad sam, i moja tana je bila da sam, ja ne... Kako su ovo vrata materi? Tako, a kakva su? Tu mi je drugačio. Je li tako? Dobro, da ću manje na onih vrata, ne tvoja. Ja skrapa i zaboravio da snimam malo. Jo, snimam 8 minuta. Čekaj, ovo je moje drvo. Odra, što rasno? Epa, drva, treba mi. Bježi u kuću, oči ja sad ovo. Bježi, oči u kuću. Imam ba, joj, mać. Ode ja u kuću, čao. Podi. Ajde. Ulazi. Ja sam je kuda. Neće se vidi tipke kad ovo ovako radiš. Kad prstice neće biti prstice. Jel' tako, ljudi? Prsti ti se neće biti, a to je meni cooler, ali moj. Da ne vidim kako mi je slidao skin. Izvim. Nisam namjer kako sam ovo pomjerio. Napravio sam... Aj ti, kako mi slidiš tu metom? Pa više će ovo slidati. Čekaj, ovo je tekstura jedna. Ima ovakva tekstura. Znaš koliko fuku. Vrati. Čuo. Moj men, ja sam Serbian Enderman. Češ čuo?
Još mi sedam, ne idem, sedam. Nemo hrani. 9 minuta snimam ti. 9. 10. Jo, 10. Nemamo hrani, ali ima vezi. Vorat će, probat ćemo ovu nud, sami drugi. Ima se malo štekat sa zombijama. Ostavi krampove i ti, takve stvari, drva, nož. Samo uzmi mač. Gdje su? Šta mač? I bakli ostavi. Ja moj malo da razvolim ovu nud, jel tako? Ja ću vam biti eno kravca, a je kravca, je kravca, treba krava. Hej, ništa, ćuš mobovi otkrili. Češ da, se, da mi odemo od ovdje? Što? Onako, nima ni zombi, jel kamo lista drugo. Pa zato što si postavio baklje oko. Nije tačno. Oni kad vidi baklje odmah napadnu, jer moj napad. A što ti baš ime Edin Creation? Kako men? Merl YouTuber, pa što ti sebi ne dadniš Ilhan YouTuber? Pa ja, kad smo YouTuber. A tebi je ime Ilhan, tako. What the fuck? Kako je ovo? Ovo je naša pečna. Gledaj dok li smo sami išli da napravimo kuću. Pa mi kružili da na... Jaba, na, gdje smo mi išli? Mi išli vama. Hej, na, kako smo mi išli? Na, kako smo mi išli? Išli vama, tamo i vratili se vama, nismo znao da je tu naša pečna. Ja, pa jesmo glupi. Moja djeca. Pa tu je blizu. Vidjeli smo igra s koje bloka, ne možemo zajedno. Oče, ja, pa zašto? On nisa s njima. Jeli! On. Hajmo ustubište. Pa. Ljudi, ićemo ustubište. I doviđena se moraš uću mene doviđenja. Mislim, nešto malo veći. Iši ja snimo. Evo nos. Stepenice, stepenice, stepenice. Pa ja. Rani, gdje zatvori vrata? Fino, snimamo, evo već. Pa, ti iz početka snimamo. Ha, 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 ha. Tu su vrata. Snimamo 13. Pa ja, ja